uskoro novi sjaj guševice u starom autentičnom ruhu. U toku je rekonstrukcija ovog simbola Pirota. Najpre smo morali da udarimo projekat, Zavod za zaštitu spomenika je morala da da saglasnost i evo, ovaj radovi su trebali da krenu još jesenas. Zbog vremenskih prilika, naravno, odložili smo sve to. Radovi su sada u toku i za nekih 30-ak dana bi trebalo da bude sve završeno. Kažem 30-ak dana jer ne znamo kakve će biti vremenske prilike, ukoliko dozvole, eto, za otprilike mjesec dana ova česma će biti rekonstruisana i naravno se dobiti opet jedan lep izgled. Ova česma iz turskog vremena, verovatno je dobila ime po turskom begu Agušu, a ovakav ili ovaj izgled je dobila negde 1923. godine. Od tada, pa na svim ovim fotografijama, ovo je otprilike izgled ove česme Guševica i ona će svakako zadržati potpuno autentičan izgled. Radove izvodi zanatska radnja Mijić iz Pirota. Prethodno obnavljanje česme bilo je pre 20 godina. Guševica je samo jedna od desetak javnih česama u sistemu Pirotskog vodovoda. Mi ćemo posle ovoga pokušati još neke česme da malo obnovimo. Nažalost, naši sugrađani veoma često imaju loš odnos prema objektima pa i prema česmama. Budu veoma često oštećene, ušerane bojom. I ja se nadam da posle svega ovoga da se to neće dešavati, znači moramo da čuvamo ono što je obeležje grada. Da, kažete da ćete raditi na rekonstrukciji drugih česama, imali možda u planu izgradnje nekih novih? Pa u ovom trenutku moram da kažem ne. Mislim da smo pokrili sve delove grada. Naravno, ukoliko postoji inicijativa sami građana, možemo da to osmislimo, ali mora da se uklopi u sam ambijent, u deo grada gde pravimo česmu. Redovno kontrolisanje ispravnosti vode u gradskom vodovodu podrazumeva i analize uzoraka sa česama u tom sistemu. Analize radi Zavod za javno zdravlje Pirot.